Radionica kaligrafije, odnosno umetnosti lepog pisanja, deo je manifestacije Muzeji za 10 koji se priključio i Muzej Ponišavlja. Pirotski muzej je ovu radionicu organizovao u saradnji sa udruženjem EduPero. Cilj radionice je da se ljudi malo animiraju, da se upoznaju, makar ovako na kratko, šta je to kaligrafija, sa početcima komunikacije, sa pismima, sa različitim tipovima pisama, malo i teoretski, malo i praktično, možda da naučimo neko slovo da pišemo, neke osnovne postulate o kaligrafiji i tipografiji. Ključ dobrog pisanja je u vežbi. Mi ćemo sve da prođemo, ali niko osim samih polaznika neće moći da nauči da piše umjesto njih, tako da će morati da vežbi. Radionicu pohađa 20 polaznika različitog uzrasta. S obzirom da se bavim kreativnim radom, mislim da može da mi doprinese, da, kažemo, poboljšam taj deo. Interesantno je, počeli smo sa elementima praktično koje ćemo kasnije spajati i kada smo počeli juče, delovalo mi je jako teško. Međutim, kada sami već počnete da radite i posle nekoliko redova tog prvog elementa i kad krenete i drugi i spojite ih, već vidite, u stvari, u principu jeste u pitanju vežba. Odlučila sam se jer se u slobodno vreme bavim fotografijom i u poslednje vreme sam jako zavolela umetnosti. Svidjeli su mi se ti prvi potezi pri pisanju slova i svidjelo mi se taj stil pisanja slova kaligrafijom. U subotu će u muzeju tradicionalno biti organizovana i noć muzeja. Biće otvorena stalna muzejska postavka, a u 20:30 biće otvorena izložba pod nazivom Sa osobitim zadovoljstvom, pa eto, sa osobitim zadovoljstvom poziv Piroćancima da dođu, da se družimo, da ovako pošaljemo i neke poruke iz stalne, sa prostora naše stalne muzejske postavke, iz ovde, iz ovog prostora, iz dvorišta. Dan ranije, na Međunarodni dan muzeja, biće organizovano druženje sa decom iz vrtića pod nazivom Muzej u koferu.